priče jednog vrapca, boda roda i drvo koje govori. Zdravo drugari, pred nama je neobična priča o jednoj rodi sa kraja sveta i jednom drvetu, drvetu koje govori. Kao i svake godine u to doba, moj grad prelete mnoge ptice selice koje iz dalekih krajeva dolaze da leto provedu baš ovde. Neke od tih ptica su rode, a veliko ostrvo njihov je dom. Te velike, lepe ptice svake godine dočekam kao pravi domaćin, a jedna od svih roda je posebna. Ona se zove boda roda. Prošle godine, kao i svih prethodnih, nekoliko roda je sletelo u isto vreme u naš grad. Sve su bile tu, sve osim bode rode. Odmah sam se zabrinuo za svog druga. Bio je sa nama, a onda mu se iznad šume drveta koje govori izgubio svaki trag. Rekle su mi tek sletele rode. Kako? Zašto? Pitao sam se zabrinutim i tužnim glasom. Deco, da li možda vi znate šta se moglo desiti mom drugu? Brzo je stigla jesen, a od njega nije bilo ni glasa. Tugovao sam i celu zimu. Ali pre dva dana na moja vrata pokucao je vrabac žuća i radosnim glasom rekao: tvoj drug je stigao ako nisi znao. Već od jutro stuje, za tebe se raspituje. Drugari, nikada brže nisam preleteo put do velikog ostrva i sleteo ispred mog druga. Pola radosnim, a pola ljutitim glasom upitao sam ga. Gde si ti do sada? Gde si bio? To mi kaži, izvinjenje sada ti ne važi. To je duga priča, druže, pričat ću ti malo duže. Leteo sam sa svojim drugovima iznad šume drveta koje govori. Nemoj meni bajke, to ti se ne broji, takvo drvo ne postoji. Nije bajka, istina je, znaj, i do kraja priče me ne prekidaj. Prekori me moj drug boda, pogleda strogo i nastavi priču. Negde pred sumrak bodino krilo pogodila je strela. Boda je kljunom u letu izvadio strelu i nastavio da leti. Ali bol je postajao sve jači, pa je rešio da sleti u krošnju prvog drveta i tu prenoći. Probudio se i žedan i gladan, a bol ranjenog krila bio je toliki da nije mogao da ga pomeri. Učinilo mu se kao da je sam na cijelom svetu. Prvi put se uplašio. Ne boj se, nisi sam, mnogo sličnih priča znam. Boda se okretao svuda okolo, ne bi li saznao odakle dopiru te reči. To sam ja, drvo koje govori. Boda roda je od cijele šume baš sleteo u krošnju tog velikog drveta. Ohrabren tim rečima, sa puno muke se spustio na zemlju i tada izbliza ugledao stablo velikog drveta, njegove krupne i nasmejane oči. Bez puno oklevanja, drvo koje govori pokazalo je bodi jedan cvet koji je rastao nekoliko koraka od njih i reklo mu da ubere se njega list, ali nikako ne sme povrediti cvet. Boda je bez reči to i uradio, a onda mu je drvo reklo da taj list stavi na povređeno krilo. Posle 7 dana krilo bode rode bilo je skroz zdravo. Ali je Boda rešio da ostatak leta provede pored svog novog druga. I nije pogrešio. Drvo koje govori ispričalo mu je mnogo nikad ispričanih priča. Otkrilo mu je i tajnu da svaka velika šuma ima po jedno drvo koje govori i koje svojim pričama čuva avanture šumskog sveta od zaborava. Drugari, boda roda i ja tu noć smo ostali do predzoru. Voleo bih da iz ove priče sa srećnim krajem izvučete pouku da i kada ste mali i kada porastete, pomažete drugima u nevolji. Kao što je drvo koje govori pomoglo bodi rodi. Siguran sam da vam se dopala ova neobična priča. Do novog druženja i nove priče. Ćao, ćao!